Gospodin predsjedniče, prvih pet meseci ove godine polako prolazi. Za ovih pet meseci dosta toga se izdogađalo. Na jednoj strani izbori, na drugoj strani nastojanja da grad živi. Rekao bih da su u ovih pet meseci se izdogađale mnoge stvari koje su afirmisale Pirot kao grad koji raste, a na drugoj strani ste morali da obraćate pažnju, a ne izbore. Koliko ste uspeli da u tom nekom, ne bih rekao raskoraku, ali u toj atmosferi da ispunite sve zahteve? Krajnji cilj je poznat, pobedili ste na izborima. A koliko ste zadovoljni svim što je urađeno? Samo da vas korigujem, od 16. maja ja više nisam predsednik nego odbornik i kandidat za gradonačelnika i nosioc izborne liste koja je osvojila najveći broj mandata i najveći broj glasova. I kada to treba da ocenjujemo posle distanca od nekih mesec dana, sigurno da smo zadovoljni rezultatima izbora, pogotovo imajući obzir atmosferu koja je vladala i to da su bili republički izbori, pogotovo kada imate u vidu da je borba bila bukvalno protiv premijera na lokalnom nivou, a bili smo i dali smo mu podršku na republičkom nivou, i kad vidite koliko ima broj glasova SNS na republičkom nivou, a lokalna lista SNS-a duplo manje, a mi kao koalicija za Pirot imamo od njih nekih 900 glasova više, onda morate da budete zadovoljni. Naravno da smo nastojali da normalno radimo i imali smo permanentne sastanke na nivou direktora javnih preduzeća i na nivou načelnika opštinske uprave, da sve funkcioniše kako treba. I mislim da građani i vide da sve funkcioniše kako treba, da se to nije odrazilo, da se izborna atmosfera nije odrazila na nivo komunalnih usluga i na nivo opštih usluga u gradu, da je to već uobičajeno na visokom nivou i što se tiče samih javnih preduzeća i što se tiče naših ustanova kulture i što se tiče efikasnosti lokalne uprave prema servisima koje pruža za građane. Dakle, mislim da je sve na nekom dobrom nivou, bez obzira što je bila atmosfera izbora i što tim nekim trenucima ljudi više posvete pažnju izbornim aktivnostima nego s ovom sopstvenom radom. Mislim da smo mi tu zamku izbjegli i da se normalno radilo. Ono što je takođe u narodu bilo jasno, to je da vi nijednog trenutka niste nijednom reči, ne bih rekao kritikovali, ali pravili drugačiji odnos prema vladajućoj koaliciji na republičkom nivou, tačnije prema premijeru Vučiću, što je na neki način, ja bih rekao, izazvalo određeno reagovanje i u samom povereništvu SNS-a, jer ste procenili da je ovo što se događa na nivou vlade Srbije u proteklom periodu bilo dobro i za Pirot. Ja sam pobornik razdvajanja izbora i ja sam se bavio lokalnom politikom i lokalnim izborima, a povereništvo je htelo da deo rezultata koje ima vlada Srbije i deo popularnosti koje ima premijer prenese i na svoju listu. I svuda u demokratskim zemljama i svuda u Evropi su izbori razdvojeni. Tako će biti i u Srbiji, ja sam siguran u to, samo ne znam kad će to biti, već dugo čekamo na taj datum, kao što sam siguran da će se vratiti neposredni izbor gradonačelnika i predsednika opštine, jer je to najbolji mogući izbor za ljude da znaju imenom i prezimenom za koga glasaju. Zbog toga se nisam bavio visokom politikom, nego sam bio skoncentrisan na razvoj našeg grada, na to što smo do sada uradili i na to što ljudi treba da očekuju u narednom periodu. Naravno, u zemljama kao što je Srbija, koja nije puno decentralizowana, saradnja sa vladom Srbije i spoj sa ministarstvima je neophodan. Ja mislim da ćemo to imati u narednom periodu. Čekamo kadrovska rešenja vlade. Ja mislim da će pola kabineta znati lično i to će biti naša prednost. A dugogodišnja nega na ličnim iskustvima i na ličnim poznanstvima i na ličnim odnosima sa ljudima koji su u vrhu politike. E, to je moje sledeće pitanje. Vi ste u proteklom periodu veoma često bili na veoma značajnim skupovima visokog nivoa i gde ste kontaktirali i sa ministrima i ambasadorima i tako dalje i tako dalje. Jeste kao pobednik na izborima ovde osetili drugačije reagovanje kod njih ili su vas prihvatili kao nekoga koji je ovde dobio izbore?
Kako se to lično doživljava? Ako me pitate za predstavnike vlade Srbije, to ćemo videti u narednom periodu kada vidimo ko su novi ministri, ko su novi koalicijni partneri i ko uopšte čini vladu Srbije. Mislim da u ovom trenutku to ne zna šira javnost, to ćemo tek videti tamo početkom juna. A što se tiče institucija druge vrste i ambasada i nacionalnih institucija i nevladinih organizacija, tu smo doživjeli dosta velike čestitke i pohvale i čak i od mnogih drugih gradova. Mnogi gradovi su mi rekli da im je pogled uperen ka jugoistoku Srbije i ka Pirotu da vide šta će se desiti u narednom periodu. Da, ali viđali smo vas i sa nekima koji su do sada bili ministri u, da tako kažem, srdačnoj nekoj atmosferi koja je takođe pokazivala da Beograd, simbolično da kažem, nije napravio neki negativan odnos prema porazu ili prema vašoj pobedi ovde u Pirotu. Pa razumete? Zašto bi napravili drugi odnos? Oni su na republičkom nivou odneli veliki broj glasova i veliki procenat uzeli, a na lokalnom nivou se pokazalo da njihov lokalni odbor nije dostojan tog rezultata, tako da respektuju naš rezultat i naš dugogodišnji dobar rad na terenu. Za ovo vreme, kako je budžet funkcionisao? Budžet je funkcionisao stabilno i dobro kao i do sada. To znači da smo dobro planirali prihode i rashode. Kao što sam više puta rekao, do sada mi smo dnevno likvidni, bez ikakvih problema izvršavamo svoje obaveze. Nema neplaćenih računa ni prema školama, ni prema vrtiću, ni prema socijalnim davanjima, ni prema kulturi, ni prema izvođačima radova. Ono što je pozitivno i više pozitivno nego ranije godina je da se pokazao novi efekat energane, dakle manje smo potrošili goriva i prvi put smo posle nekoliko godina, neposredno posle završetka grejne sezone, isplatili sve račune za mazut i potpuno čekamo spremno novu grejnu sezonu. Investicije u javnim preduzećima funkcionišu tako da je sistem u Pirotu potpuno stabilan. Može da ga destabilizuju, sistem u Pirotu može da bude destabilizovan samo nekim novim nakaradnim zakonskim rešenjima Ministarstva financija koji idu na uštrb lokalnih financija, a u cilju stabilizacije državnog budžeta, ali to zaista ne očekujemo do kraja ove godine. Imamo takve najave da će se to usvojiti za narednu godinu i strahujemo od toga, ali vidjet ćemo kako su rešenje. O tome ćemo tek razgovarati. Je se zadovoljni sveukupno kako se punio budžet s obzirom na situaciju u kojoj smo bili? Da, rekao sam da je budžet stabilan, da se dobro puni. Neki prihodi su... U detaljima nekim. Neki prihodi su i veći od planiranih, neki prihodi su malo podbacili, ali maj mesec je, vidjet ćemo kako će to biti od septembra. Očekujemo da budžet ispeglamo u oktobru i novembru, da se decembra ponovo ostvari kao što je bilo u 2015. godini sa približno 100%. E, to je moje sad sledeće pitanje. Pomenuli ste drugi period. Dosta toga je urađeno u ovom periodu sada. Što se tiče tih nekih krupnih infrastrukturnih projekata, tu pridružujem i IPA program. Na koju ćemo stranu? Mi smo zamaknuli gotovo sve investicije koje smo planirali u 2016. godini. Tri krupne investicije čekaju, zato sam i rekao gotovo sve. To su saobraćajnica 1 u industrijskoj zoni koja je negde oko 45 miliona dinara. To je kružni tok kod ulice Srpskih vladara i drugog ringa, negde 35 miliona dinara ako ne grešim, i probijenje ulica Ćirila i Metodija. Zašto čekamo sa prva dva projekta, zašto nismo raspisali tendersku proceduru, iako imamo novca? Zato što smo konkurisali u okviru Ministarstva privrede za sufinansiranje ministarstva. Ako oni finansiraju delom iz svojih sredstava, na primer 20-30%, onda ćemo uštedeti značajan iznos novca koji ćemo prebaciti u asfaltiranje ulica u selu i gradu i čekamo jednostavno rezultat tog konkursa. Rezultat tog konkursa malo kasnije zbog toga što se čeka verovatno sastav nove vlade i da novi državni sekretar ili novi ministar odluči po tom konkursu. A treći projekat sa kojim smo zastali jeste probijanje ulice Ćirila i Metodije na drugi ring. Tu imamo još uvek nerešene imovinske odnose. Mislili smo da će to sud brže rešiti, pošto vlasnik kuće i parcela ne prihvata naknadu koja mu je ponuđena, pa smo završili na sudu, što je inače normalna procedura. Mislili smo da će to sud brže rešiti, pa da i to krene u asfaltiranje. Verovatno ćemo
odustati ove godine od probijanja ulice Ćirila i Metodije, još uvijek pričam verovatno da vidimo kakva je vremenska dinamika, ali ćemo taj novac sigurno utrošiti u neke druge stvari. U one stvari koje smo na terenu videli da ipak još uvijek nedostaju u Pirotu, a to je asfaltiranje nekih ulica u selu i gradu. Ono što smo tokom obilaska terena videli, a to je uređenje nekih dvorišta u kućnih zgrada i već smo poslali ekipe direkcije projektantske da snimaju fasade u naselju Češalj, u centru, u naseljima koje smo obišli i želimo da u narednom periodu pozovemo ljude na obnovu fasada u kućnim savetima, odnosno u zgradama. Želimo da sufinansiramo obnovu tih fasada iz više razloga, iz toga što želimo da bude energetski efikasan grad na većem nivou, da se manje troši toplotne, pre svega toplotne energije na zagrevanje i hlađenje prostorija i da nam grad izgleda mnogo lepše. Vi ste u predizbornoj atmosferi govorili da ćete nastaviti da ulažete u sela sa nekim posebnim akcentom prema Staroj planini. Evo pre neki dan informacija kada je u pitanju asfaltiranje prema Pakleštici i tako dalje. Asfaltiranje, pripremni radovi za asfaltiranje prema Pakleštici su počeli ovih dana, dakle u narednih mesec dana možemo da očekujemo potpuno asfaltiranje tog dela puta. Treba da bude ovih dana raspisan tender za asfaltiranje puta od Slavinje ka Rosomaču, to je nekih 3,5 km puta, da sredimo i taj put. I kažem, i više puta sam to rekao, neke veći infrastrukturalni problemi u gradu su rešeni, sad ćemo obratiti pažnju na detalje, naravno da imamo ideje za velike objekte i u narednom periodu, ali mislim da ćemo 2016. i 2017. godinu, dakle narednu godinu, posvetiti rešavanju manjih problema, pod navodnicima manjih, jer za čoveka koji ima blato ispred svoje kuće to je najveći problem, a možda je to za grad manji. Posvetit ćemo dakle vreme rešavanju tih problema, a onda ćemo ponovo po meni stvoriti uslove za izgradnju nekih većih objekata kao što je možda otvoreni bazen koji Pirotu nedostaje. Prve informacije su dobre kada je u pitanju IPA program. Prve informacije su dobre, od 11 projekata 9 je prošlo tu administrativnu proceduru, ide u drugi krug. Ja se nadam da će bar polovina nekih 4-5 projekata da bude odobreno za finansiranje. Ukupna vrednost svih tih projekata je blizu 3 miliona eura i mislim da su ti prekogranični fondovi velika šansa za Pirot da u nastavku posvetimo pažnju nekim infrastrukturalnim projektima za koje iz budžeta ili nemamo dovoljno para ili nisu stigli na red. Ja očekujem u narednom periodu kako se Srbija približava Evropskoj uniji i ozbiljnije fondove za infrastrukturu. To već dugo godina čekamo kao Srbija i kao čitava država i kao naš grad, a to znači da ćemo iz tih projekata moći da menjamo vodovodnu i kanalizacionu mrežu, da radimo puteve. Inače, to sada radimo sve iz naših sredstava. Bugari su ozbiljne milionske cifre u evrima uzeli od Evrope za rešavanje tih problema. Veliki objekat koji nas čeka, nadam se da ćemo ga ipak rešiti u narednom periodu, jeste postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. Polako, ako pogledate grad, nama nedostaje i prostor za novu industrijsku zonu. Bez obzira koliko neki pokušali da opovrgnu naše nastojanje u razvoju privrede, mi smo industrijsku zonu gotovo rasprodali, ispunili, nema više zemljišta za nove fabrike, dakle moramo da uđemo u otkup novog zemljišta i da smislimo prostor za novu industrijsku zonu. Sad je Bugarin takođe došao, što se tiče tog dela, u odnosu na neke ranije periode, pre nekih 10 godina, Pirot je, što se privrede tiče, pogotovo vlasnika tih malih i srednjih preduzeća, na jednom visokom nivou. Tigar Tires na jednoj strani, ali paralelno na drugoj strani dosta tih malih i srednjih preduzeća veoma jakih. Svi gledaju Tigar Tires i taj veliki gigant prosto zamagljuje pogled na mala i srednja preduzeća koja u Pirotu mislio. Postoje. U narednom nekom periodu do godinu dana mi očekujemo izgradnju otvaranje 2 do 3 fabrike u industrijskoj zoni. Očekujemo još neke investitore koje će uzeti takozvane brownfield investicije, dakle da u nekim gotovim objektima prilagode te objekte za puštanje u pogon svojih mašina i svoje proizvodnje. Očekuje nas rešavanje 1. maja,
ja mislim da... Čujem da tu ima interesenata. Ima interesovanja, ali mislim da su velike cifre trenutno od strane procene države i stečajnih upravnika. To će se rešavati u narednim godinama i mislim da u tom mandatu, u narednih 3,5-4 godine, će se u Pirotu, pored koridora koji će biti završen i pored fabrika koje su započete, desiti još neke lepe stvari. Spojit ću tri detalja u poslednjem pitanju. U petak je prva sednica gradska, Skupštine grada. Na toj sednici se očekuje vaše imenovanje za gradonačelnika. 31-25 je rezultat u odnosu na opoziciju, dakle jedna komotna većina koja može da završava posao. Vi ste na neki način neko ko pravi sada taj tim. Koliko je teško, odnosno koliko je složeno pomiriti sve moguće zahteve i pripremiti vlast na pravi način, s obzirom da imate SPS koji je i do sada bio i SDS koji i LDP koji su se pojavili. Da li su tu već dogovori ispeglani? Onaj to naravno da interesuje u ovom trenutku. Onaj ko je rekao da je politika umetnost mogućeg je rekao pravu stvar. Da, teorija sve mogućeg. Ne, mislim na sledeće. Da. Onaj ko pravi tim ne može da ga napravi idealno po svom mišljenju, nego mora da pravi kompromise. I politika jeste skup kompromisa, ponekad manje zahtevnih, ponekad više zahtevnih, ali ako želite da gledate veće ciljeve i veću dobit i veću korist za grad, onda te kompromise pravite. Imate u obzir i dosadašnju saradnju i dosadašnje iskustva i dosadašnje partnere, imate u obzir i želje i sobstvenih redova i sobstvenih iskustava, imate u vidu i želje partnera i sve to pokušavate da ukomponujete u jedan tim koji će u narednom periodu raditi za dobrobit Pirota i koji će imati motiva da radi i koji će imati podeljena zaduženja. Ja mislim da sam blizu rešenja, intenzivno razgovaramo i razmišljamo ovih dana o tome, očekuje nas još dva dana razmišljanja i mislim da ću u petak, ako dobijem poverenje da budem kandidat za gradonačelnika, izaći sa nekim imenima koje su stara i proverena, sa nekim novim i sa jednim predlogom kako dalje da razvijemo grad u narednom periodu i nadam se da ću dobiti poverenje i više od tih 31 odbornika koji predstavljaju većinu, ako su ljudi sa one strane dobronamerni za vođenje grada kao što tvrde da jesu. Vama je potreban politički mir, potrebna vam je sigurnost i kada je u pitanju rad gradske skupštine, ali je potrebno i napraviti dobar tim. Vraćam vas na ovo. Jeste potpuno zadovoljni, imajući u vidu to da ste morali da negde ipak figure pomerate kao u šahu? A ja sam miran. Meni mir treba, ali ja ga imam. Mir je potreban gradu. Pre svega politički mir. I izbori su jedna utakmica. Onaj ko je izgubio na izborima treba da se pomiri sa tim, a ne da pokušava da promeni narodnu volju ili da raznim opstrukcijama pokaže da je on zaslužan da vodi grad. A mislim da ćemo, da smo dovoljno umešni da ukomponujemo kockice u pravi tim. Ja sam više puta rekao, ako se sećate, da možda nismo najbolji igrači na pojedinim mestima, ali dobro funkcionišemo kao tim. I umešnost vođe nekog tima, selektora i trenera je da ukomponuje pravi tim koji će dobro igrati, biti kompaktan i osvajati bodove. A neko sa strane će možda misliti da na pojedinim mestima zaslužuje da igra neko drugi. I sasvim kratko, Pirot je zahvaljujući brojnim i izgrađenim objektima i prvenstvima različitim koja su ovde bila i manifestacijama kulinarskim i kulturnim i tako dalje podigao rejting sa više strana, tako da imam utisak da grad frontalno se razvije i raste u brojnim oblastima. Ako vi napredujete... Evo to ste rekli pre neki dan i po završetku finala turnira u košarci.
ako vi napredujete i radite dobre stvari, a drugi to ne vide, onda to ostane zabeleženo i onda i vama to postane normalno. Ali ako svakog dana čujete sa strane iz drugih gradova, iz Beograda, iz nacionalnih saveza, iz sportskih organizacija, da su iznenađeni kvalitetom života u Pirotu, da su iznenađeni pozitivno infrastrukturom i da su dobronamerni da organizuju neke manifestacije, onda je to neka vrsta vaše satisfakcije. Dakle, kad vidite dešavanja, kad vidite dečije osmehe i radost, kad vidite zadovoljstvo u očima ljudi koji dođu iz Beograda ili iz inostranstva, onda vi znate da ste uradili pravu stvar, jer oni su došli i otišli, a mi smo ostali i živimo u tom kvalitetnom okruženju. Gospodine predsjedniče, još dva dana ćete biti predsjednik. Ja želim da... Ja ponovo skorigujem, ja sam odbornik. Da. Gospodine Vasiću, vi ćete u petak najvratnije biti izabrani za gradonačelnika. Želim da, budem jedan od prvih koji vam to čestita, ne u onom smislu da je to neka titula, već još jedna velika obaveza, jer je Pirot postao grad, a vi ćete sa te pozicije morati još više energije da date. Ja to tako i doživljavam, zaista. Nisam euforičan, niti ću biti posle izbora ukoliko bude sve u redu. Znam da već od ponedjeljka nas čekaju novi izazovi. I siguran sam da ćemo grad voditi u pravom svetlu, u pravom smeru i da će ljudi biti zadovoljni u narednom periodu. Siguran sam da ćemo imati mnogo opstrukcija i da će mnogi omalovažavati naše poteze. Nikad ne možete svima ugoditi, ali je bitno da ako hladne glave pogledate rezultate i ako sa neke istorijske distance, makar ona bila i kratka, pogledate kako je grad izgledao, kako sad izgleda, ako su vam ocene pozitivne, onda ste uspeli u svom poslu. Piroćanci su to prepoznali i pokazali na izborima, tako da su vam na neki način i otvorili put za dalje. Ja im se zahvaljujem i ono što bi voleo koliko god i kad god bili novi izbori, da se ipak gradonačelnik novi na nekim drugim sledećim izborima bira direktno.